Prelepi su Maja Marković i Alen Hadrović, danas prave svadbu, među zvanicama su gotovo svi zadrugari. Tu su se našli Luna i Marko Miljković, koji su takođe nedavno krunisali svoju ljubav. Luna je ovom prilikom poslala važnu poruku Maji i Alenu. Luna je za ovu priliku odabrala crvenu dekoltiranu haljinu koja je istakla njenu vitku liniju nakon porođaja, dok je Marko odabrao elegantnu crnu košulju. Ona je poručila šta je posebno za uspešan brak. Samo da se voli, da se čuvaju, to je najbitnije, istakla je mlada mama.